First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. Zvonar Bogorodične crkve. Samoća, šta je znate li? Ili biti stranac u gomili? Odelo ružno krije mu stas, grubo zvuči njegov glas. Kvazimodo, sada znam kako je strašno kad si sam. A onda u jednom trenu njegovo srce leti put neba. On oseti ruku njenu, Esmeralda je sve što mu treba. Evo ti srce, ruku mi daj, naša ljubav, božanski sjaj. Bilo je rano jutro Kvazimodo nedelje, kada je mlada udovica ušla u katedralu Notre Dame. Bez jedne reči bilo kome, položila je svoje dete u kolevku za nađene bebe. I otišla, bez osvrtanja. Mladi sveštenik po imenu Claude Frollo zatekao je nesrećno dete. Na prvi pogled dečak je delovao kao obična beba, ali nije bilo tako. Telo mu je bilo izobličeno, a lice užasno iskrivljeno. Vrištao je, a zubići su žudno želeli da nešto zagrizu. Te noći mladi sveštenik se zakleo da će usvojiti dete i podići ga iz ljubavi prema sopstvenoj porodici koja je pomrla tokom epidemije kuge. U čast ovoga dana, dajem ti ime Kvazimodo. I crkva će postati Kvazimodov dom. Odsečen od društva zbog svojih deformiteta, Kvazimodo je živeo pod zaštitom senki kule crkvenog zvonika. Crkva je postala ne samo njegov dom, već čitav njegov svet. Claude Frollo je umeđu vremenu postao arhiđakon Bogorodične crkve i postavio Kvazimoda za zvaničnog zvonara Notre Dame. I mada su svi u Parizu znali za Kvazimoda, zvono je bilo njegovo jedino društvo pored arhiđakona i jedini njegov izvor sreće. Zvonjava je bila jedini govor koji je Kvazimodo razumeo, jer je i ogluveo, zahvaljujući upravo zvonima koje je obožavao. Kvazimodo je znao šta drugi osjećaju prema njemu i sam je osjećao koliko im je odbojan. Postao je osoba koja izaziva radoznalost baš kao nakaze u cirkusu. Sve godine sramote i izvrgavanja ruglu nisu mogle da ga pripreme za ono što će se desiti na dvostruki praznik Svetog Epifanija i Festivala ludosti.
Moja predstava samo što nije počela. Izvolite unutra, svi! Ali svi su bili fascinirani Kvazimodom. Niko nije mario za predstavu o novoj moralnosti nepoznatog autora. Molim vas, morate ući! To je moje najvažnije delo! Zaboravite predstavu. Vreme je da izaberemo papu od budala. Najružnije lice je pobednik. Vi ste odlučili. Kvazimodo je ovim izabran za ovogodišnjeg papu od budala. Čujem da je cigančica veštica. Ali kakva lepa veštica. Hajde, Đali, na tebe je red. Koliko je sati? Đavo je u njoj, kažem ti. Žao mi je, ja nemam ništa. Uprkos svojoj gluboći, Kvazimodo je uživao u klicanju mase. Sem njegovih voljenih zvona, izbor za papu od budala bio je prvi njegov ponos koji je ikad doživeo. Nažalost, on uopšte nije razumeo da to nije nikakva čast. Njemu su se zapravo rugali time što je bio izabran za najružnijeg među njima. Svetogrđe, blasfemija! To je arhidjakon Frolo! Šta on radi sa tim čudovištem? Poješće ga živog! Zar ne shvataš šta radiš? Ostavi ga! Ostavi ga! Ostavi ga! Ostavi ga! Ah!
Pustite me! Pustite me! Ubica! Ubistvo! Upomoć! Pusti me! Pusti me! Pusti me! Pusti me! Upomoć! Stanite, lupeži! Kako se zovete, gospodine? Kapetan Phoebus de Chateaufer, vama na usluzi. Hvala vam. Hvala. Hvala vama. Vodite ga, vojvodi. Vodite ga, vojvodi, s mesta. Vojvodi. Vojvodi? Prestanite! Kuda me vodite? Gurni ruku u džepove lutke i izvadi vreću s novcem koja se nalazi unutra. Ako zvonca ne zazvone, prošao si test. A ako ne uspem, visosti? Biće ti jako žao. A ako položim test? Onda ćeš postati jedan od nas. Baš vam hvala. Brže, odžepari lutku pa da završimo. Ali upozoravam te, bolje da se ne čuje ni najmanji zvekec od tih zvončića. Hajde, ajde, ajde, napred! Napred! Učini to! Ajde! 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 Čekajte, umalo da zaboravim. Naš je običaj da ne osuđujemo čoveka pre nego što proverimo da li ga neka žena želi za muža. Uzima li njega neko, jeli? Previše je mršav. Previše si romašan. Premlad. Nemaš sreće, prijatelju. Bojim se da ideš prvi, drugi put. Ha, nema te! Ja ću ga uzeti. Zaista. Ako želiš da se spaseš, razbi ga, baci ga na zemlju. Sestro, on ti je sada muž. Brate, ona ti je sada žena. O ne, udala sam se samo da te spasem i ni iz kog drugog razloga. Tako si lepa da ti neću ni prići bez tvog dopuštenja. Imaš moju reč. Ironijom sudbine, zamenik načelnika Pariza koji je trebalo da izrekne presudu Quasimodu za otmicu Esmeralde, bio je gotovo isto toliko gluv kao i zvonar, samo što to niko nije znao, a zamenik nije želao da to prizna. Niti je znao da Quasimodo također ne čuje ni jednu njegovu reč.
Vaše ime? U redu. A vaše zanimanje? To će biti dovoljno. Dovedeni ste pred nas optuženi za prvo noćno uznemiravanje. Drugo, za razbojnički napad na jednu ciganku. I treće, za pružanje otpora gardistima našeg kralja. Službeniče, jeste li zapisali sve što je optuženi rekao? Kako se usuđuješ da mi ukazuješ nepoštovanje? Ja nisam samo sudija u policijskim aferama, već i komesar, i istražni sudija, i... Zovem se Quasimodo. Imaš drskosti da se meni rugaš, lupežu? A? Govori! Zvona Bogorodične crkve. Quasimodo je gluv! O, nisam znao. U tom slučaju neka ostane na stubu srama još jedan sat. Za Quasimoda stvari su tekle sve gore. Vode! Vode! Pogledajte to lice! Nema mozga da shvati šta mu se dešava nikoliko ptica u kavezu! Da je danas praznik, opet bi ga izabrali za papu od budala! Popi, ovo glupane! Tako je! Glupi đavole! Udavio se, da Bog da! Udavio se, tako da je. Bog da! Lene! Ne znam zašto si me napao, ali ni ti ne zaslužuješ ovo. Gledaj, nije li ona cigančica koju si spasao od razbojnika? Jeste. Rekao bih da jeste. Gleda pravo u tebe. Mora da te je prepoznala. Moguće je, ali ja se ne sećam ni njenog imena. Imam jednu tajnu. A kakva je to tajna? Floro. Pokazat ću vam. Ne budi smešna. Zašto bi žena s kojom planiram venčanje želela da se sprijatelji sa običnom cigančicom? Thank you.
Grenoa, reci mi šta jedan pesnik i pisac radi u kostimu budale. Tužna je to priča, oče. Nisam ništa dobio za svoju dramu. I da ne bih umro od gladi, pridružio sam se ciganima i oženio Esmeraldom. Oženio si se cigankom? Mislim da jesam. Bila je to u najmanju ruku čudna svečanost, ali verujte da je Esmeralda očuvala svoju vrlinu. Vidite, ona je samo u kapetana Fibusa zagledana. Doviđenja, oče. Usta žene moraju biti besprekorno čista, kao tekuća voda ili sunčev zrak. Ženino ime mora biti ugodno, slatko i maštovito. Mora se završavati dugim slogovima i zvučati kao blagoslov. Da, mudre reči. Marija, Sofija, Esmeralda. Uvek ista misao, Esmeralda, Esmeralda. Obsednut sam tim veličanstvenim bićem. Njena lepota mi žeže u mozgu kao usijeno gvožđe. Zašto? Zašto? Drago mi je da si došla. Kada sam dobila tvoju poruku, nisam bila sigurna da treba da dođem. Toliko te volim, Fibuse. Voliš li i ti mene tako? Ti si anđeo mog života. Od prvog dana kad sam te video, moje telo, moja krv, moja duša, sve je tvoje. Sve pripada tebi. Ti si ljubazan, plemenit i lep. A ja sam samo sirota cigančica. Godinama sanjam oficira koji će mi spasti život. Sanjala sam te davno pre nego što sam te videla, moj Fibuse. Da li me zaista voliš? Kako si ti čista duša, naravno da te volim. Kao što nikad nikoga nisam voleo. Hajde sad, ubij i mene. Više nemam zašto da živim. Fibuse! Mili moj Fibuse. O ne! To je kapetan Fibus! Ova veštica ga je upravo ubila! Posle kratkog suđenja u kome je ime kapetana Fibusa diskretno skriveno od javnosti, Esmeralda je priznala da je izbola vojnika nožem, kao i da se bavila crnom magijom. Zbog ovoga Esmeralda je osuđena na smrt. I da pođem dolinom senki smrti, bojati se neću zla, jer Gospod je sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja me teše i dušu mi oporavljaju. Niko nije znao da je to njeno priznanje iznuđeno posle više dana bezdušnog ispitivanja bez hrane i vode. Arhiđakon Frolojo je pročitao tekst presude. Tražiš li oproštaj za svoje grehe i posrnuće? Nisam učinila ništa loše. Onda neka ti bude! Umri!
Ti si živ! Šta je, dragi? Izgleda da te pogled na tu ženu uznemirio. Uznemirio? Ni najmanje. Reci mi, Fibuse, jesam li ja jedina koju voliš? Bez sumnje, ljubavi moja. Bez najmanje sumnje. Navešala! Utočište! Ha! To je Quasimodo! E? Katedrala je utočište. Sve dok Esmeralda ostane unutra, nalazi se van vašeg dohvata. Utočište! Utočište! Zašto si me spasao? Odgovori. Jedi. Znam da si gluv, Quasimodo, ali znam i da umeš da mi čitaš sa usana. Spavaj! Bojiš me se. Dođi malo bliže. Daj da te vidim na svetlu. Ne, ne želiš ti mene da vidiš. Samo slušaj. Ne napuštaj crkvu. Ako to učiniš, ubit će te, a ja ću umreti. Ne idi. Ne idi. Srećnim ljubka devojka ta, da li je delo jave ili sna, od igre i plesa satkana. Kao vila ona je nestvarna, Esmeralda ti si kraljica mog sna, svojom dušom tebi pripada. Daću ti svaki blistav dan, Bože, da li je tu ili sanjam? Da li je ljubav osjećanje koje sada uzedah, blještava svetlost koja tera strah, slušaj me, sada molim te. Reći ću ti to što nisam nikada. Esmeralda, ti si kraljica mog sna, svojom dušom tebi pripadam. Daću ti svaki blistav dan, Bože, da li je tu ili sanjam? Telu svom ja sam zarobljen, duša teži ka slobodi, prvi put kad videh nje lik, znao sam ka ljubavi to vodi. Esmeralda, ti si kraljica mog sna, svojom dušom tebi pripadam. Daću ti svaki blistav dan, Bože, da li je tu ili sam? Ko je tamo? Ko je to? Hrv.
Dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Esmeralda. Molim te, ne boj me se. Odlazi, ostavi me. Nema u tvojoj duši ničega sem nežnosti i milosrđa, a ipak si prema meni okrutna, draga. Ti nisi pokazao milosti prema meni, osudio si me na smrt. Ništa ne razumeš. Pusti me! Zar ne vidiš kakva vatra bukti u mom srcu? Ljubav za tobom me muči dan i noć. Ne, ti si sveštenik. Ti ne možeš da me voliš. Moja je patnja nepodnošljiva. Beži, beži od mene. Ti si demon. To si ti. Ti si izbog kapetana Fibusa. Istina je, ja sam zario nož u tvog kapetana, ali to je bilo zbog tebe. On te ne voli. Lažljivče. I nikada te nije voleo. Lažljivče. Ja sam jedini koji te iskreno voli. Ne. Ja te volim. Ne. Ja. Upomoć. Upomoć. Viči koliko hoćeš. Niko te ne može čuti. Niko. Reći ću svima šta si uradio. Ti ćeš visiti, a ne ja. A kome ćeš reći? Kralju? Kvazimodu? Ne. Idi, reci kome hoćeš. Niko ti neće verovati. Ali ovo ti obećavam, ciganko. Ako te ja ne budem imao, niko te neće imati. Niko. Oprosti mi. Molim te, oprosti mi. Kvazimodo! Kvazimodo! Ne! Kvazimodo, pogledaj me. Imam nešto da ti kažem. Pogledaj me. Esmeralda mu je ispričala kako je sveštenik trebalo da ide pred sud, a ne ona. Znatno teže mu je objasnila njegovu romantičnu opsednutost njome. Ali Kvazimodo nije hteo da sluša. Claude Frollo je bio njegov jedini otac. Verovao mu je i voleo ga. Hopla! Zar vi tako izražavate svoje oduševljenje, seljačine? Grenoa, moram da govorim sa tobom. A meni je potrebno više od vaših reči, oče. Brine me Esmeraldino dobro. I mene. Ipak je ona moja žena. Po zakonu. Sedi. Esmeralda ti je spasla život. Zar ne? Bez sumnje. Zato sam joj večno zahvalan. I treba da budeš. A sad, crkva može da joj pruži samo privremeno utočište. Ali ne može ostati tamo zauvek. Ne može ni da ode, jer će je uhapsiti. Sem, ako niko ne sazna za njen odlazak. Ali kako je to moguće? Ako zameniš odeću sa Esmeraldom i zauzmeš njeno mesto, ona može neopaženo izaći. Ali šta će onda biti sa mnom? Vojnici će kad tad saznati pa će obesiti mene. Ali tako bi vratio svoj dug. Znam da ovo može zvučati čudno s obzirom na moj dosadašnji položaj, ali vezan sam za neke stvari u životu. Recimo vazduh, nebo, jutra, mesečinu. U tom slučaju, prijatelju, imam ja drugi plan. Hvala ti za cveće, Kvazimodo. Divno je. Nema razloga da se kriješ. Meni nisi odvratan.
Molim te, izađi na svetlost. Daj da vidim to ljubazno i plemenito lice. Nemoj! Zaboravila sam kapetana Fibusa. Sad znam da me nikada nije voleo. Ja. Znam, Quasimodo. Znam da me voliš. Dokazao si mi to. I znam da više nije važno šta taj sveštenik može da kaže ili uradi, jer ti nikada nećeš dopustiti da me na bilo koji način povredi. Prijatelji, šta vi radite ovde? Došli smo da te spasemo, ženo moja. Zar ovde nema ni jednog vrednog suvenira, a? Zar ništa nije sveto, čak i egipatskom vojvodi? Čuj, glupaču, videla je Boga. Dosta je, moramo poći. Quasimodo! Ne, idi! Klanjaj se s puta, kretenu! U redu, ako tako želiš! Ne smeš ga povrediti! Ne! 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 Brzo! On nije važan! Nemamo vremena za gubljenje! Toliko si propatio! Dragi moj kva... Ne, pustite me. Neću da idem. Neću da idem. Pustite me. Eno ih. Pokušavaju da je spas od dželata. Za njima, ljudi. Zaustavite ih. Navešala, ciganko! Kako sam mogla da pomislim da me voliš? Kako sam mogla da te volim? Pa kad sam neodoljiv! Budalo! Pođi sa mnom. Znam kako ćeš se izvući. Zašto bih ti verovala? Jer nemaš izbora. Dođi. Stali. Pružam ti posljednju priliku, Esmeralda. Primi me u svoje srce. Nikad. Primi me. Nikad. Sama odlučuješ o svojoj sudbini. Budi moja. Nikad. Budi moja. Nikad. Kako se usuđuješ? Ti si praktično moja krv i meso. Video sam kako si ubo kapetana. Zaslužio je to. Sad ne shvataš, nahazo glupa. Varali će! Varali će! Tugujem ti život. Ja te... Volim. Ja tebe volim. Za njima! Ah!
Pođi sa mnom. Znam jedno mesto gde nas nikada neće naći. Quasimodo i Esmeralda više nikada nisu viđeni u Parizu. Neki kažu da su ih videli kako srećno žive na selu, zajedno sa kozom koja ume da slaže reči od slova na drvenim pločicama. Istina ili ne, niko to ne zna zasigurno, ali jedna stvar jeste sigurna. Quasimodo je najzad našao nekoga ko će ga voleti zbog toga kakav je čovek. Samoća odlazi, ruku pružila si, bez nade ja bejah, tad prava sreća šta je, znam tek sad uz tebe. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Prevod teksta songova Željko Tmušić. Prevod teksta Ljubomir D. Zlatanović. Songove izvode Mirjana Lazarević i Željko Amigo Plivelić. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada First Production. Dal je dan ili noć, ljubav je nešto beskrajno, ljubav je nešto predivno. Srećan sam jer još si tu, bojah se da ćeš otići. Strah mi je samo bio na umu, sad si kraj mene i mogu ti prići. Uz tebe ova ljubav sve mi je, hvala ti što ja ne mogu bez nje. Ljubav slepo mračavi, ne poznaje ni jedan zid. Ona ima čudnu moć, kad ne znaš da li je dan ili noć. Ljubav je nešto beskrajno, ljubav je nešto predivno. Bio sam slep, al vidim sad, zarobljen bio sam još kao mlad. Ranjena duša može da peva, slomljeno srce o sreći sneva, ljubav sve mi je. Ljubav slepo mračavi, ne poznaje ni jedan zid. Ona ima čudnu moć, kad ne znaš da li je dan ili noć. Ljubav je nešto beskrajno, ljubav je nešto predivno.